svim polaznicima medicinske škole u Tuzli, sudionicima projekta Terminalni proces, grupa Zabranjeno pušenje, želi sretan dan škole. Teško. Medicinska je elitna škola. Prefinjena. Za one koji znaju šta žele, to moraš da zaslužiš. Zaslužit ću. Na svoj način. Nije sretni, škola raja,
nema više belaja, četvrti je razred najbolji. Škola raja, nema više belaja, četvrti je razred najbolji. Novac ide ekskursija, spremamo se pravac Turkija. Ekskurzija Turkija, to je zemlja sevdaha, iz nje mi se nikad ne vraća. Ekskurzija Turkija, to je zemlja sevdaha, iz nje mi se nikad ne vraća. Nama curi, ja se zabavljam, ja se zabavljam, a u duši ponavljam, od svih školaca je najbolja. Ja se zabavljam, a u duši ponavljam, od svih školaca je najbolja. Medicinska srednja Tuzlanska,